Ajmo, majstore, ajde. Možeš ti to? Možeš. Polako, samo smireno. Bravo, bravo, to je ta. Ajmo sad opet. Ajmo žele, ajmo žele. Kažu da svaka priča traži svoje reči. Za svoju priču ja ih dugo nisam našao. Ona je počela kad su reči prestale. Svaka ti čast, pa ti si genij. Ajmo sine, ajmo sine, posljednje sekundi meča, opasna koncentracija. Ajde sad polako, idemo. Opa, bravo! Bravo, tako se igra. I Kajvić se sprema na horog. Publika je na nogama, publika je u delirijumu. Da li ćemo uspjeti da osvojimo još jedno svetsko prvenstvo? Da li je zlatna medalja u našim rukama? Kajvić i Kaš! Kajo, majstore, Kajo, majstore! Nešto skrivam iznutra, još uvek rana me peče. Pamtim sve što je bilo, sve to pretačem u pesme, suze, boju, patnja. Bilo je bolje bez rata, ja sam hteo bolje sutra, al ovo vreme je kazna. Rata nema više, ne, okej, sve je sad super. Ne punite džep, a moje prazne su klupe. E moj druže, padaju ljudi sve ispite. Kada spomeneš rat, svi redom odmah ispizde. Šta je bilo pre, ova glava ne zaboravlja. Šta sam video sve, neću više da ponavljam. Svakom rata je dosta, koliko košta obnova. Koliko sušenih brakova, sušenih crkava, mostova. Koliko košta novi život, si bi hteli da kupe. Ništa ne može da zameni sve te majčinske suze. Znaš da umem da praštam, zato dalje idem. Ako odem gore sutra, ja i dalje ću da pišem. Pitaš me da li se sećam, no ne znam šta se tad desilo. Neša prvi razred plače, vidi nebo to nemirno. Uđem u podrum, sećam se svega, čale je spustio. I naš mali niški tebe i krevet, baš sam se zbunio. Čujem avione, čale kaže da ne brinem. Znam da keba nije s nama, pa stežem zube i bez. Sećam se srbe, zobe i zore, što je ja budan. Čekam, pamtim 99, strašno bilo je nekad. Nema njaje uz mene, brate moji, nema plaća. Bili smo klinci, na kasu slušali paka. A sada, šta imam, brate? Imam uspomene propale. Ovi dani što su bili, ja ne želim da se povedem. Sećam se moje ulice i neba kao za novaka. Sećam se čalovog alta, crveni stoket i garaža. Godine su prošle, al svako pamti taj treći mesec. Ko da bilo je juče, a ne predina 10. Ej! Majstore, aj nemoj da se kriješ. Ajde. Pa znaš ti kako se postaje pravi šampion? Tako što izađeš na teren kad je najteže i pobediš. E, a kad dođu Đorđević i ekipa, ja ću da ti javim na vreme i mama će te dovede da gledaš. Znaš? Važi. Važi.